Dobar dan bre, kakav ti to bre izađe čovek od 2,5 metera? Neki sa kolima. Neki kupac, sačuvaj me Bože, ja ću ovde svašta imat. Ja većeg višljeg čoveka nisam videla. Šta je to bre? Došao da se nudi, ne da kupuje grožđe. Kada ja došao sam po grožđe, kada je došao, kada ne treba meni grožđe, ja došao da vidim tebe. Šta to znači? Verovatno si mu se svidela. Pa pusti toga. Što to velik problem, nego i mene zove, kaže da u neki restoran. I tebe. I meni tu kaže, ko je oće, oće, doće, kaže. Bože me sačuvaj, šta mene danas neće znaći. Ali ženo izgleda se dobro našiša onoga vina. Pa jebe me, a to kad se nabije, pa onda se nude. Mani mi toga opižu, materno. Taj voli svaku. Jedno, tebi ti se jednom tražiš, te. Taj voli svaku, brate Milija, šta ću ja s njime od 2,5 metera. Beži, ne interesuje me, ja kaže, mani se ti mene, čoveče Boži. Ja padam od uma. Znaš šta je još rekao? Kaže, pristala je, ide u restoran. Ja rekao, ko? Ja? Kaže, ne bre, nego Nana. Nemoj da ti jebem pizdom, da lajem ovde pred narodom. Čuće me komši. Ali je rekao da ima pik da tebe, bre. Ani me. Kaže, volim matorke. Pusti me kraje, nemoj me nervirati.